Sećaš kad sam te prvi put vozio? Sećam se, vozio si u ulicu Kralja Petra, evo ovde sam sedela. Ovako, kako si me truska, ja sam vikala, lakše bato, lakše bato. A ja sam samo zvonio. I onda sam ispala iz ove korpe. I povredila sam i koleno i lakat. A ti si, Nikola, pobegao. Molim te! Molim te, stala sam ispred prodavnica ambrelačika, obrema zvanog maca i plakala sam za sav glas i vikala sam Nikola, vrati se Nikola, pala sam Nikola, pala sam! I onda me tek čikada mu u ranji posle šegrta pomakle. Da, da, onda me mama tukla od ručka do večere. A ti si samo izmirivala i vikala, tako ti i treba. E onda sam ti odsekao kiku. Pa me tata tuko dok ti kosa nije porasla. Znaš ti koliko se ja batina dobio zbog tebe? Znaš što ti zaslužio, samo si gledao kako da me ispremlatiš. Uopšte se čudim da sam preživela. Antologija glume, Bardovi teatra ili Saveta Seka Sablić od početka. U životopis zaviruje Nebojša Glišić uz obilje pozorišnih i drugih dokumenta. Znači, od početka, rođena u Beogradu. Pa to je toliko nezanimljivo zapravo. Eto, da kažemo da sam rođena u Beogradu, da sam tu odrasla u jednom kvartu i dalje živim u tom kvartu kao što obično se kod nas sve tako i dešava. Dakle, ovde se čovek rodi na jednom mestu, završava školu na jednom mestu, rađa decu na jednom mestu i tu u istom kvartu umira. Mislim, ne kažem da je to loše, ali to je prosto tako. E, takva je i moja priča, znači ništa zanimljivo, ništa posebno. Moj kvart je, eto, Čubura, kod Kalenićeve pijace i dalje tu živim. Da li završili ste gimnaziju i srednju muzičku školu u isto vreme, pa onda odšli na akademiju, ili tako? Pa da, da, išla sam, svirala sam klavir 10 godina, mislim koliko je to nekom zanimljivo. Dakle, bila sam jako ambiciozna, bila sam, što bi se reklo, iz mog pubertetskih godina, bila sam štreberka. Onako, nekako me majka usmeravala ka tome da budem dobra devojčica. Ja sam na kraju i bila, ali to što sam bila poslušna, disciplinovana, pa to se sve posle na dobro okrenulo, dakle, ne na ovo što ja kažem negativno, biti štreber, to je jedna ružna reč. Ali ja sam zaista bila vredna i pratila sam gimnaziju, što nije bilo laka, gimnazija nikada nije bila laka. I završala sam muzičku školu Mokranjac, što je takođe, dakle, diplomirala sam. Upisali ste na akademiju, je li tako? Imali ste 3 profesora, pozorišnu akademiju, jeste iz cuga, kako ste to kaže, bili primljeni? Da, iz prvog puta, eto, to je takva bila slučajnost. Iako sam ja bila zaista ubeđena da ću biti primljena, ne znam iz kojih razloga, a možda je i to doprinalo da budem, jer mnogi veoma, veoma veliki talenti nisu uspevali da se upišu iz prvog puta, nego iz drugog i trećeg puta. Ali ja sad kad unazad pogledam, mislim da su zaista dole sedeli u toj takozvanoj komisiji koja je odabirala ljude. A tada je bilo, sećam se dobro cifre, 370 i nekoliko mladih ljudi, kandidata koji su se prijavili za prijemni ispit, ali u komisiji su, što bi ti rekao, bardovi sedeli, bardovi teatra koji su obeležavali ne decenije, nego onako celu epohu jednu od Mate Miloševića, Ognjenke, Maričića, Milenka, Minje Dedića. Dakle, tu su ljudi bili iskusni koji su zaista bili toliko privrženi tom poslu i teatru da su na kilometar mogli da prepoznaju ljude koji imaju kvaliteta, koji imaju talenta i koji imaju nešto. Tako da, kad ovako razmislim, oni skoro da nisu grešili. Thank you.
Jednom sam radila i u čuvenom klubu Razbibriga kao pomoćnica garderoberke. Moja majka kaže da su me odande najurili za to što im je trebala neka lepša cura. U stvari, to mi je bio najmiliji posao, iako nije dugo trajao. Videla sam sve one velike zvezde i slavne ljude, videla sam Eda Salivena. Ja sam kao devojčica u Mutapovoj ulici se otvarao, to jest u Nevesinskoj ulici, to isto sve, Kalinčeva pijaca, Čubura, vrtić onda, tad su bili oni u vrtiću. Ja sam tada recitovala, to pamtim, na primer, Miša Glišić, ona, i ona često isto to priča. Ja sam recitovala o Mišu, onu recitaciju, i tada gdje mogu potpuno da imam imaginaciju tog osjećanja, te sreće koje sam imala na toj sceni gde sam bila moćna, gde sam bila sama, gde sam bila srećna, gde sam držala ceo taj, eto, i to je bilo pre podne na otvorenom neki maj mesec i tako dalje, dakle gde sam držala tu publiku govoreći te zmajeve stihove, i sećam se kad kažem kad dođe ono mesto kad Miš se u Mišolozi, pa kaže pođe levo, nema ko da pođe, desno žica, levo, desno, svuđe žica, nesrećnica. A meni su skoro od te prirodne emocije koje je nadošla, skoro su mi suze pošle na oči. Dobro se sećam te emocije. Dakle, ovo sam malo opširnije ispričala zato što je to prepoznavanje. Dakle, ti više ne misliš o tome šta ćeš postati, nego samo pratiš tu želju da budeš na sceni, da budem na sceni, da budem na sceni. I više, joj nisam, ne znam kako, da li bi to bilo jasno da objasne, nikad nisam to ni vezivala za poziv glume, nego dajte mi da glumim, samo dajte mi da budem, da glumim. Da, na isti način. Ponizno. Na proputovanju ste. Gde sam? Tu sam. Nisam vas ranije srela u životu. A vi ste pljunuta majka. Tak to? Ista, ista. Da niste diplomata, čime se bavite u Beču? Bavim se džinom. Vi ste taj grmalj. Čula sam za vas u kavezu. Mene, znate, drže u kavezu da me neki džin ne otme. Ne otme? Smriću svakoga ovako. Pardon? Na isti način. Poni. S'il vous plaît, donnez-moi votre main. Znate, ja tako danima čekam nekog da me odnese, da me ponese daleko u neizvesnost. Tako sam se našla u gimnaziju, u dramskoj sekciji u 14. Pa onda već sam glubila Saru, ne znam, u Kondirena tikva. E, onda sam odigrala možda najbolju ulogu u životu u 15. godini. To je bio Tennessee Williams, Ovo imanje napušteno se zvalo. To je bila školska predstava. Rale i Toške, Tošić su, Rale Ratković je, oni su to režirali. I to je stvarno bila onako predstava gde je cela škola pala u Đuri sale. Ja se isto toga dobro sećam na toj pruzi, tu devojčicu koju sam igrala i tako da. Dakle, opet ponavljam, ja sam samo pratila tu želju da budem na sceni. Tako sam se našla posle Omladinskom pozorištu kod Nebojše Komadine i onda prijemni ispit.
Shine so her face. You'll unbelieve her. Naravno, onda počinju zbunjivanja na akademiji, zbunjivanje, ti vidiš da nisi ti tako carica u tome da, mislim, drugi te ne priznaju, pa te ruše, pa gubiš sigurnost. I onda počinju, naravno, ceo život ide gore-dole, kao po kaldrmi, taj posao ne predviđa, ma koliko velikim talentom ti krenuo, ti dolaziš do nesigurnosti, do padova strašnih, do sumnji, do uopšte pitanja da li je ovo posao za tebe, da li i drugi ti to nameću i tako dalje. Ali mislim da onaj taj talenat što ti Bog da, ili taj to nešto izvorno, da to je imuno apsolutno na sve i da je to kao neka voda koja prolazi. I ako Bog da, mislim da se nešto ne umeša na što ti ne možeš da utičeš, da ti stižeš do dobrog zanata u kome uživaš i u kome uživam dan danje. Sheila Springsteen, Shanda Ekstraša neudata. Obožavam teška pitanja. Miss Springfield, ako sam dobro razumem. Jeste. Ne umete ni S da izgovorite, darling, ako ćete teška pitanja. Sjajno. Sjajno, pitajte, Žigi. Smem tako da vas zovem. Samo pitajte još da će da bude šašavo. Šašavo? Rekao ste šašavo, Miss Springfield? Ne bome da će da bude šašavo, kad je obožavam reči na S. O Bože. Bože, njom čovjek ne treba ništa da kaže, ali me je potpuno osvojila sa onim svojim eš. Mala, yes. Mala, čujte, idite dozivola. Baš mi se dopadate. Zapče jedno iz Sunday Expressa. Zapče jedno, mislim, neudato. Randolf iz Štajmša. Otelaša vam Žigija. Da, moga, vi otimajte zapis jedno neudato. Za toliko sam i ja pismen, pa beležim kuda su moja pitanja. Sjajno, sjajno. Tvoje iskustvo, tvoj talenat, tvoja rutina, tvoja posvećenost, tvoje poštenje, to čini jedan zanat u kome se ti dobro osjećaš, ali ipak je to posao kao i sve na kraju drugo. Nikad čovjek ne sme da kaže, sad sam car. Zaslužio se, gospodine, neće da otvori, neće podne, još ručak nisam spremila, treba sobu da usisnem dok gospođa ne dođe. Mesila sam jufku danas kad gospođa ne voli fidu. Miško! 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 Odvoj. Pogledaj, molim. Šta je, uvijek mi reći u sobu da se lažeš, lažovčino jedna. Samo se zaključava, gospodine, po svetu zna šta radio unutra, vidi samo kakav krš je napravio, samo razvašari. A ti si posle akademije otišla u pozorište Boško Buha, ali tako? Da, da, u Boško Buha sam otišla. Tamo su me jedino zvali. Jako je bilo teško za angažman. Mi smo svi bili prestrašeni završetkom akademije. Tako da je Đurđika Marković me zvala u Boško. Ja sam bila jako nesrećna zbog toga. Prvo moje stupanje na scenu Boško Buha je bilo statiranje u predstavi, to zamena, izvršena tabli, sećam se kao dan danas, devojke na Havani. Ja sam bila među devojkama u Johnu Piperfuxu, ja sam pevala, ono, mahala sve devojke sa Havane, što stoje sa strane, sa strane. Bila sam jako nesrećna, ali sam odigrala tamo, bila sam dve sezone u Buhi, igrala sam božanstven repertoar, radila sa divnim rediteljima od Minje Dedića, Maričića, Arse, Belovića,
i to sve sjajne tekstove. Čak sam radila, eto, Jacu Popovića, jednog modernog tada oca, isto tek tada kretao, on je napisao Pepeljugu, čuvenu, ja sam igrala tu zlu čerku Pepinu. Draga Fatma, pobegli smo iz harma. Zahvaljujući mome lukavstvu, eto, sada si spašena. Hvala, dragi Ali, više neću odlagati čas naše zajedničke sreće. Evo, dajem ti se, uzmi me. To je nemoguće, draga Fatma. Da bih te oslobodio iz harma, ja sam morao da postanem evnuh. Šta čujem? Zar to nije bila samo maska, zar si stvarno evnuh? Nije bilo drugog načina da oslobodim iz harema. Moje lukavstvo je savršeno. Komnogle i lukavstvo, zašto si me spasao kad se više nećemo videti? Da, zbilja. Na to uopšte nisam mislio. Alaha mi, ja sam stvarno rasejan. Gluma za decu je ista gluma kao za odrasle, samo što uvek mora da bude duhovita. Duhovita, da se to približi, dakle, deca čak i kad se pričaju ozbiljne stvari, dramski zaj, to mora da se kaže na jedan dečiji način, a to je nešto meko i duhovito. Dakle, glumac koji igra za decu mora da bude komičar. Apsolutno, to je prava, jedina i prava formula za dečje glumca. A taj isti komičar može sutra stane na svaku scenu i da igra komediju. Dakle, to je ista priča svuda. E, sad imaš ti onih loših glumaca koji... Koji se kerebeče, što bi rekao, beče. Možda, koji se kerebeče, koji bacaju, koji crtaju, ali ta crtajuća gluma nije potrebna ni za decu. Deci nije potrebno nikakvo telefoniranje, što bi se u žargonu glumačkom reklo, niti crtanje. Crtanje je, a ti si zao, ne znam, da crtaš tu reč. Dakle, dete je pametnije, to je poznato da je dečja publika je najtačnija publika, najspontanija i najistinitija. Dakle, dete sve razume. Pogotovo što dete razume i ono, odrasto čovjek je u predrasudi blokiran svojom svešću i tako dalje. A dete je otvoreno i prepušteno o najvažnijom atributu umetnosti i glume, a to je iracionalnost. Znači, da ja doprem do tebe iracionalno, ne rečima, ne onima što hoću ti kažem, nego svojim bićem, svojim duhom, svojim iracionalnošću. Dakle, dete upija to kao sunđer. Ej, Rale. Ej, Seko. Zamisli tako nešto, ne da o tome ni reč da kažem. Zamislio sam tako nešto, ni reč. Pa jesi li se zabezeknuo? Pa jesam se zabezeknuo. A stvarno? Stvarno. Ej, Rale. Ej, Seko. Da ti mene ovako ne zavitlavaš. Pa znaš, kad bolje razmislim, kad se osvrnem, kad odvagam, kad ocenim, ne zavitlavam. Pao mi je kamen sa srca. Ovaj. Ali ste su Atelje 212, ili tako? Ja sam nešto gledao repertoar koji si igrala. Ti si praktično igrala u onome što bi se sad moglo nazvati istorija našeg teatra. Da, da. Znači, prvo je bilo Bora Šnajder, ili tako, kod Popovića, pa onda, prvo da kažemo, Nušića, igrala si u Želaševoj porodici, ili tako? Da, da. Pa vidiš, kad ti ovako, kad te slušam, ja sam nekada bila nesrećna što, mislim, uslovno ne. Prvo, ja sam jako bila srećna što sam se dočepala Ateljeja 212, gde su sedeli ti velikani, božanstveni glumci u koje sam ja ufurala. Ja sam bila za jedno 10 godina iza njih, ali ja sam pripala njima i dobro sam sa njima funkcionisala godinama. Ali Atelje 212 je bio pozorište koje upravo negovao moderni teatar, modernu dramaturgiju sa Mirom Trajlović, koja je donosila najmodernije tekstove i pravila praizvedbe u Beogradu tih vrhunskih pisaca 20. i dramskih dela 20. veka, što je bilo božanstveno. Ali s druge strane, vidiš, sad si nabrao i domaći repertoar, ali ja sam jednom, sećam se u intervju, rekla, nažalost, ja ne mogu da nabrojim u svom repertoaru ni Julije, ni Lady Macbeth, ni Šekspirove likove. Ja nikada nisam, na primjer, igrala Šekspir.
Da li si igrala Čehova, recimo? Opet se pio i glanja. Sad, s doktorom. On je u ostalom uvek takav. Ti. Zašto? Kad nema pravog života, potrebno je zvati Margane. To je bolje nego ništa. Šekspira sam igrala u pozorištu omladinskom kod Puka sam i tu se završila. S tim sam položila prijemni ispit na akademiji. Dakle, tu se završila. Hoću da kažem... Znači, žao što nisi nikada igrala Šekspira? Pa, eto, mislim, čovjek je... Ali s druge strane, ja ne želim, jer to je bilo vreme koje... teatarsko, govorim o teatarsko vreme, koje je rušilo... koje je rušilo te neke... konvencionalni teatar kakav je bio dobar, naravno, ali kakav je negovan u jugoslovenskom pozorištu. Dakle, Atelje 212 je bio teren slobode, nove reči, novih izraza, novih upijanja, a da ne govorim da je ceo svet bio u novim slikama sveta teatarskim koje je donosio preko Bitefa i tako dalje. To je sve Atelje upijao i emitovao kroz svoje sezone. Manchester, England, England. Manchester, England, England. Darling, darling, child. I am a sad so much time. Gledamo se sada, mi lutamo po jednom danu. Iz naših dužnih soba oči u oči sa svetom kompjutera i robota. Slušamo sve same laži i prazninu svih iluzija. Vesmu, na siti trebamo za kraj. Posle Mihis došao i zakačio taj domaći repertoar gde smo se... Znači, kao razvojno puto Bore Šnajdera, je li tako? Ta predstava inače je proglašena za najbolju predstavu Jugoslavije. Za najbolju dramu. Za najbolju dramu, da. A tu je igrao Branko Pleša, je li tako? Tu je igrao Pleša, to su vrhovi, vrhova bili, ja to nikad neću zaboraviti. I mislim, i tada svi mi smo, kao što se posle ansambl, kad je Zoran igrao i bija, ansambl stane i gleda, razumeš, prestane da igra, nego prate Zorana i smeju se i oni kao publika. Tako smo mi Plešu gledali u toj, on je i režirao, igrao je Boru Šnajdera, ali to je zaista za mene bilo nešto onako vrhunski. To su bile nove stranice glume. On je zaista otvarao nova sredstva. On je igrao tu probijajuću glumu sa takvim komediografskim sredstvima, sa bekeljenjima, sa hrana. On je bio vrhunski. Tako da je to bilo nešto zaista fantastično i nezaboravno. Ne znam, prvenstveno za nas sa scene, a pretpostavljam i za publiku dole. Zar baš tako prigustilo? Jel' ona lepa?
Želi li ona nešto? Ja bi se zaposlila. Ma ne, ona može da govori. Duže, upravniče. Evo, živim kod njega već godinu i pol dana, pa nije ni on dužan, znate, niti osuđena. U pitanju je cijela moja budućnost. Good morning. Nije li to baš za... Tako baš. Pa kako da vam kažem, ovako, pred registracijom sam stana, nemam, a samačke sobe skupu u Đavolsku matre za ustupninu i da me pitate. Ili kirija 3 godine unapred, a može i pozajmica. Daj 1,2 milion, sedi godinu, dve, a vraćanje duga, evo ti ga, pod planine. E, pa dobro, drugarice, pa da, zar vi ne vidite kako se naš narod snalazi? A vidi prozor bez zavese, a on odmah ubaci šifonjer, kanabe ili neku drugu tako težu stvar i dok ti to izbaciš, dok to prođe sve kroz te kompetencije i to ostalo, prođe 5 godina. Ma znam ja da to rade ljudi, ali koje profesije, a? Ovo i moje vojno lice, znate, drugo je to vojna disciplina, on je stariji vodnik, znate, a ja da nosim ovako kredence i vaš kasne, pa ne mogu, teška sam. Šta kažete? Pa vi mi da me niste skrenuli pažnju, ja ne bi ni primijetio da ste vi pupavi, a? Pa, ne da sakriti, druže upravniče, znate, mi smo to onako, nismo ni mislili što radimo, a mislim da ga vežem čim bilo, znate, na sceni su vodnici. Lepo, lepo, lepo sava, lepo si se očešljala, i u kolo uvatila do mila. I zakane izdrundane i matore, možda ima na svakom prsku po 10. A je ovako mlada i očuvana. Ne mogu ni jednom na 10 prstiju. Ja, majko, majo! Šta ovo je? Šta, šta je? Svi smo da se udaje, pa našto mene zametnju da zezam. Jao, to je budali fiks ideja. Ajde, ajde. Ajde ti, brate, mjesto da se želiš, ajde, ga, sluša, ako ti udarim jedan beken... Ajde. Evo, tri seta te sredim. Osim zatvor, učio vam ga. Ja, majko, majo, majo! Samo da se ideš. Ču vam ja dati da se bije. To je Mira Trajlović režirala, naravno uvek sa pitanjem Sekice, da li ćeš ti to moći da igraš? Cmilju igrala. Cmilju, da. I dala mi je da igram Cmilju. Mada sam ja tražila jednu drugu ulogu, ona me otkačila. Tu, Ali pa tvoja Cmilja si pod pamet. Pa ne da se pamti, Cmilja je vrhunska, nemoj da ti tako kažem. Cmilja je, mogu sebe da pohvalim, da sam ja uvek rušila ono što sam znala i to je preporuka mladim glumcima, nemojte ostajati u onome što znate, nego idite dalje. Dakle, ja sam uvek pravila neke eksperimente u kojima sam uživala. Ja sam Cmilju igrala poništeno, što bi se reklo u glumačkom terminu. To jest da me nema, znači dokumentarno. Tako da samim tim kad ti to uradiš, onda tebe najviše ima. Dakle, gluma je i glumac je ništa prema jednoj istini takve te vrste kao što je dokument. U Cmilji ja sam igrala zaista jednu dokumentarnu devojku, verizam, onaj dokument. Ja sam čak kostim svoj sam našla tako što sam skinula jednu osobu. Dakle, ti ne možeš da, ne može kostimograf tebi da napravi kostim. To je uvek jedan detalj je lažan. Dakle, ti moraš da nađeš jednu konobaricu sa ulice i da priđeš i kažeš dođi molim te, ja ću da ti platim, daj mi kompletno sve sa češljićem, sa šnalicom koju imaš u kosi, ja ću da te skinem i to ćeš mi sve dati. Znači, od sandala, od suknje, od ovoga i tako dalje. Dakle, to je to što sam ja htela da postignem u Cmilji. Naravno, onda dođe sva ta energija, te lepote koje je Ljuba napisao. To je zaista tekst, nažalost, za sva vremena. Nažalost, kažem, zato, mislim, ne, nažalost, kao klasika, on je zaista veliki, ali po aktuelnosti, i to je bila jedna božanstvena predstava. Ja sam bila fantastična, ali pored mene su svi drugi bili još fantastičniji, da ne kažem da su to bili velikan do velikana. To je bila divna predstava i lepa i poetska i smešna, komunikativna. Ljudi su je gledali po 5-6 puta, tu se nije mogla karta. To je ludilo bilo, mislim. To je bio atelje, ono za publiku, što bi se
pežurativno rekla u maniru ateljeja 212, što me uvek vređalo, jer je manir ateljeja 212 bilo nešto najlepše što se dogodilo beogradskom glumištu. Čudo i meni, sinu, da se ja kurtalešem one bebe. Čuješ ti mene, maca? Ama nemoj ti meni maca. Pa malo pre ti nije smetalo, a? Pa malo pre se malo pre. Da kažem kako sam isplanirala. Ajde, bogat. Kažem, slušaj, možemo i mi da sasedamo bez dozvole, koji drugi. Mislim, koliko za prvo vreme. Posle ćemo videti nešto za stalo. Treba tebi nega za to novo. Pa, izvini, ja se izvinjam. Jer mi nešto posteljine i sudova. Ija! Ja sam odvojila našu... Ija! Ama, kakva sam posteljina, spiju, šta ti što pričaš? Znaš li šta je prvo za domaćinstvo? Da tako? Ti zato zamišljaš da ja zidam, a? Ne moraš baš odmah da zidaš, za prvo vreme možemo pod kiriju da... Slušaj, da se mi lepo razumemo, nema zidanja, nema pod kiriju, nema posteljine, nema sudova, nema pare, nema ničega. Čekaj, čekaj. Tebi se nešto prisnilo, pričulo, ja ne znam šta je stvar. Čekaj, mat, čekaj. Evo, čekaj. Čekaj. Ja te pitam, ovo tamo, ovde kod vrata, malo pre. Pa šta je, sam ti nešto obećao? A to kod tebe ne znači to, ja? Slušaj, nisi ti tako naivna, a to kod mene ne pada. Znači, tako, jel? A tako znači, jel? A tako, jel? Tako, tako znači. Ma nemoj ja tebi mamicu znaš, tebi pa tako mamicu znaš. Ti mamu mamicu, ja tebi. Slušaj ti, bre. Atelje je bio jedna oaza. Naše oaze koje u jednom komunističkom vremenu koje Tito obeležio i tako dalje, bilo je tu jedan period te demokratije koju smo svi osetili, gde smo prodisali, da li ona bila lažna, prava, ali to je bila jedna mala oaza, jedno malo ostrvce, gde je još na tu oazu i tu lepotu, gde smo svi lepo živeli, lepo disali, došao je atelje 212. Posle to sve počelo se steže. Vjerojatno, naravno, ceo taj talas je uticao i na atelje. Bože, mili Bože, Gospode, jedini dobri moj oče, naš svevišnji, ti koji sve vidiš, podari mi snage i volje, pomozi mi da istraje. Sačuvaj mi, mili moj Bože, ovo malo snage i razuma. Da, a ti si, bato, a šta je bilo? Pa nije valjda. O Bože, Gospod. O majko, gde sad? A možeš ti Bog pomoći? A ljubite tvoje se, ja pomozim. Ma učini sve kao za mene. A ona je posle smrti naše gospodine sve. I on. Joj, majko moja, gde leži? A ja ga moram odmah videti. Ne, ja ga moram odmah videti. Idem, odmah idem. Šta je bilo, Vesila? Ma Sava, Sava je stradao. O, majko moja. A gde je stradao? Pao je sa Jaguševe zgrade. Evo da dolazi jedna drugčija uloga, uloga Vesele u klaustrofobičnoj komediji. To je divna predstava bila gore. Ja sam volela tu predstavu zato što je to bio prvo prostor atipičan, ako se sećaš, što je bio prostor ne scena kutija, nego svuda okolo publika bila. Ja sam uvijek želela da glumim na takvom prostoru, dakle, da mi glumi potiljak, da glumi leđa. Kao arena. Da, kao arena. Znači da... Uvijek sam želela da se nađem na terenu tog verizma, dokumentarnog teatra. Dokumentarnog, a onda preko toga da se prelazi, mislim, koliko i život dopušta u grotesku, u vodvodu, u sve, mislim. A žanrovi, to nisu... Žarovi nisu izmišljeni, to nisu teorije u glumi, nego žarovi, to je jednako život, to je sinonim za život. Ja nikada nisam priznavala kad kažu ideš u vodvilj, idem u život, a to šta će, u koji žar će da ode, to je, ili stilizaciju, kaže igra stilizovano, ne igram stilizovano, uvijek jednako igram. E sad, što je taj lik otišao
u takvu jednu sublimaciju, da se pretvara u stilizaciju, koliko ti imaš ljudi koji deluju potpuno stilizovano. Zađi pa ćeš videti. Na kraju krajeva, na primjer, Taško Načić je i kao psihološko biće privatno i na sceni on je uvek bio stilizovan, a on nikada ništa nije stilizovan. Pardon, prijo. Isakula ti se bezar, mati kata, otac Svetozar. Kuće preko 6 penđeri, s polja 30 koračaje meri. Prije slanca, 2 vinograda, 2 giri, karce vojsku služi u konjici za ženitbu spreman. Milan je. Ja sam Maca Bujniš Čente, dve na sestra, tri slanaca, umira za oma 7 nosi. I kupovne stvari, singericu novu, i 50 mali dukat, ovi što vidite na moje grudi, pa izvinite, doviđenja. To su lepe marame. Pa evo, savjetio se sa drugaricom Zdenkom, šta da Stojan ponese ruži svoje žene. Ja. Ja. Šta? Šta? Babi, pobraši. Zato moraš što nisi na pijacu kod Cvetka, ovo je državna ustanova i kancelarija. Sjet tu i pitu kako. A ti, drugarice ili gospoja, imaš nešto protiv mene, a? Ju, Bože, sačuvaj, svaka ti čas, intendante, drug si iz šume, ali za ti krpići u kancelarije tu Zdenkica ne može ti pomogne ništa. To što treba da izabereš, to ja mogu ti pomoći. Ej, Makice, sad kad se porodiš, treba će više vazduha za dete. Otele ga ove novogradnje. Ovo, baš kad smo došli, nijedne nije bilo. Ej, kad smo stan dobili ovde, blizu škola, samousluga, pa i pijaca nije daleko. Kad bismo, traži, Radiša, traži. Šta radim? Sam tražio. Moj Radiša, drugi to čine, drugše, muški. Igrao si svim žanrovima. Igrao si da, i tužne, i vesele, i sasele likove. Dakle, i dramu, i komediju, i sve. Znaš šta nisam igrala? Sad ću tajno da ti kažem. Nikada nisam, možda kad sam već ušla u dobre godine, nikada nisam igrala dobre ribe. Tu su mi nešto zaobilazili. Iako ja sad kad pogledam unazad, pa čak i drugi kaže, vidi kako si bila lepa, kako si bila dobra, dobra ženska. Ali meni nisu nikada ubacivali u tu korpu, tako da nisam nikada igrala neke ljubavnice. A mislila sam, uvijek sam mislila, jo, kako bi ja ovo dobro igrala. Dobro bi igrala... Pa mislim, pa ono kad sam gledala neke, ne mogu da se setim. Znači, jer ja imam jednu odbranu. Ono, kada ne dobijem ulogu, a koju sam nekada je bilo periodu, sad je to, sam sebe istrenirala i tako dalje, ali sam uvijek kazala baš dobro da nisam dobila. Ti je šaljem redovno za izdržavanje, nabavila sam im i kućnu pomoćnicu da im kuva, da im sprema. Dobra neka žena, sirotinja, brine se o njima kao da im je rođena majka. Eto tako, za 4 godine. Ima da se nafatiram sa pare, decima porastu, pa ću onda da vidim šta ću i kako ću. Sad, na to neću da mislim. Ma neću da razbijem glavu. Ma ko je još uspio se trka sa životom? Ko? Valjda moj pokojni Trifun, Bog da mu dušu prosti. On nije mogao pobegne od svoje flaše, ja od svoje sudbine. Dobila si sve moguće nagrade više. Ja nazvam jednu nagradu koju ti nisi dobila za glumu. Da ti kažem, da, baš sam danas dobila još jednog Ćurana. Još jednog ja Ćurana? Ja sam dobila prvog... Ja sam prvog Ćurana sa Borom Šnajderom dobila. To je bio prvi festival u Jagodini, kad smo mi igrali Boru Šnajdera i kad smo svi dobili Ćurane. Skoro svi, mislim, iz predstave. I predstava je dobila i oni... Meni Bora Todorović kaže, majko, ja si nagazila da igraš ga, da dobiješ Ćurano. Ja nisam ni znala da je festival. I ja mislim, dobit ću, još mislim, kako ću nosim onog Ćurana živog našu kući. To što se otkuza. I posle sam videla da je to... Stilizovano, da. Stilizovano. Vi, prvi put idem tako daleko od kuće. Gospodjice Ljubice. A ple moja Ljubica, tu sam plema Ljubica. Nikad. Zašto? Jer sam ružna? Nije to. Mislite da sam glupa? Ne.
te srce rastužite. Ne radi se o srcu. Ja sam sin radničke klase, a radnici nemaju vremena za sentimentalizam. A zašto onda radnici imaju toliko mnogo dece? Gospođice Ljubice. Gospodine Leandro. Ja nisam gospodin. Ni ja nisam gospođica. Mi nikad drugovi ne možemo biti. Ni ja drugarstvo ne bih želela. Kad bi me sad drugovi videli. Ako me poljubiš, pozavideli bi ti. Prezirali bi me, buržujk. Neki kažu da sam lepša kad ovako podijedem kosu. Gospođice Ljubice. Druže Antro. Pa, vi ne znate ni internacional. Ti ćeš me naučiti. A ja bi. Ja bi. Ja bi. Ja ne znam. Ni ja ne znam. Još se nisam nikad poljubila. Za koju ulogu, recimo, ti misliš da ti je neka ključna ili prelomna uloga u tvojoj glumačkoj karijeri? Ključna uloga. Ja možda, pošto ne bi umela tačno da odgovorim, a ja uvek opširno odgovorim što je moj problem, mogla bi da kažem da registrujem neke zaokrete u mojim karijerama. A to, taj zaokret bi bio kad sam se ja definitivno slobodila i ateljeja 212, i pritiska, i kriza, i otišla u samostalne umetnike. I veliki zaokreti su bili moji definitivni kada sam ja sama uzela da našla tekst Marije Kalas, Terence McNellija, master klas. Marija Kalas je mene definitivno stabilizovala onako zauvek u jednom potpunom, u potpuno jednoj zrelosti, sigurnosti, zanatu i poslu u kojim se i dan dani ba. Izvini, tatice. Ne prima izvinjenje, labude, nauči je pameti, neka je to za navek bude Kosa, kako se sa ocem te, razgovara. Kosara, Bogu, nećemo labude. Terati mak na konac. Slušaj, lepo se izvini, ocu, čuj što ti kažem. Tate, ja sam u stvari samo htjela nešto važno da saopštim Kosi u četiri oka. Bože, nemam ja pred tvojim ocem nikakvih tajni. Sve će što isto Kosa, lepo da kažeš pred tatom. Ja se povlačim. Ne. Kosa. Sve će lepo da kaže pred tatom. Kosa, ja se povlačim. Kako da se povlačiš pred svojim štenetom da se povlačiš? Vraćaj se, čoveče! Neće. Ljut je korist. Dobroveče, gospođice Dobrila. Dobroveče, čitatelju. Trebalo bi češće da menjate vodu, gospođice Dobrila. Vidite kako su uveli. Karantili su jako upsetni od sveća. A što ste se vi danas tako uredili, Cikapero, kao da idete na neki bal? U operu. Nikada nisam bila u operi. Nećete valjda svo to cveće tamo da prodate? Ljudi koji vole operu kupuju cveće. Zato ja volim operu. Bilo je kriza, mislim, čovek koji je u tom poslu, koji je senzibilan, a to je preduslov za ovaj posao, naravno da on uvek varira između strahovitih padova, strašnih ponora i neverica, sumnji, nesigurnosti, do najveće uobraženosti, baš da kažem, ja sam car, ja ovo mogu, ja sam najbolja. Siđo, hvala ti ko sestri, a za plaćanje po dogovoru. Slušaj, čekam do dva meseca, nemo da omaneš. Siđo, ko da me od juče znaš? Aj, zdravo. I pozdravi caca. Dobro, aj sad. To je najgore kad se zaparložiš u jednoj sredini, kao što je bio Atelje 212, koji se promenio, gde se sve promenilo i gde kad to ne primetiš, ako to ne primetiš na vreme, može to
dobro da te košta u životu. Dakle, ta ista sredina u kojoj si ti najbolje prošao, najbolje, gde si emotivno vezan, gde si se ušuškao u toploj vodi kao Vrnjačka Banja, tu su sve moji ljudi, sve, svima veruješ, ti ne primetiš kad ti isti ljudi počinju negativno da deluju na tebe, da te obeležavaju, da si u čorcokaku, da ne znaš da glumiš, da si dobro, da si u krizi, da ti oduzimaju uloge, da ti ne daju poslove itd. I ti, to je tipična priča, to je opšte mesto. I ako glumac ne primeti to na vreme i da kaže dobro, dragi prijatelji, bilo nam je lepo, sada ćao, odo ja, bilo gde u te male projekte, veće, ono što ti se nudi, idem sam. Tad u stvari ti postaješ onaj pravi profesionalac. Mlada markiza, ti, da? Izlaziš iz paviljona gde se održala zvanična večera. Ona je sva u beloj svili, njen španski šal, protkan srebrom, skriva joj tvoja dražesna ramena. Ona se kreće zamišljeno kada ustravi i posmatra tamnu, mističnu dubinu reke Tigra. Ili, recimo, može Brahmaputra, mislim, Tigra ili Brahmaputra, slušaj, bilo kako bilo, ti si se u drami nagnula preko fantastično izrestarene balustrade. Ti si igrala i u mnogo filmova. Zaista si igrala u jednom velikom repertuaru sa raznolikim ulogama, od veoma ozbiljnih maratonaca, ali tako, opet Duško Kovačević, pa onda Davitelj protiv Davitelja, ali tako, do komičnih, a i onih koji su stvarali veliku popularnost, kao što su Tesna koža i tako dalje. I na to se nadovezuju one televizijske serije Bolji život, Srećni ljudi i tako dalje. Ja nisam filmska glumica, nisam ja mnogo našla mesta na filmu. Ja sam upravo našla mesta kad je krenuo taj film, te vrste komedija, lakih, polutelevizijskih, polufilmskih, koji su se davali i u bioskopima, ali su uglavnom posle naše mesta na televizijskim ekranima, emitovanih 1000 i na kasetama na kraju krajeva. Nema ni jedan autobus iz Bugarske ili Istanbula koji nema moje kasete. Odlično, odlično. Bravo, Mirko, tako je. A sada je uzimaš u naručje i ljubiš prema kameri. Da zažmurim dok je ljubim. Ma kog će onda ljubi? Pa tebe će. Neće moći. A zašto? Jesmo se dogovorili. Jesam ti ja rekao da neće, teti, jesi ljubi, Đenka. Ti da čutiš, tebe niko ništa nije pitao. Đenka, da li može bez ljubljenja? Ne može bez ljubljenja. Kad se dvoje uzmu i dođu kući, valjda se ljube. Kako vi ne shvatate da vas dvoje niste vas dvoje, nego igrate drugi dvoje koji se ljube? Ajde, molim te, nema da mi praviš probleme. Dosta, nije baš najbolje. Dosta bre, dosta. Da si navalio ko gladna godina. Presun me umaza. Alo. Je li to plava pumpa? Ko zove? Magdalena Jovanović, žrtva današnje pljačke. S kim razgovaram? Poručnik policije Šćepan Jovović. Jeste najzastigli na mesto zločina? Jesmo, gospodine, budite bez brige. Evo, radimo na slučaju. Stigao je i vaš suprug. Uhapsite ga. Molim? Odmah da ste ga uhapsili! Je li to moja žena? Ćuti. Gospođo, ja znam svoj posao. Slušajte, možda vi znate svoj posao, ali ne znate njega. Lišite ga slobode dok vas nije izlagao, smuvao i napravio budalu od vas kao što je od mene napravio. Radio dramu, radio komediju, radio skeč. Uvek je sve podjednako isto na isti način se glumi. Važno je da budeš istinit, da ima želju nešto da kažeš, da ne izlaziš pred publiku, mislim i na kameru, ako nema šta da kažeš, nemoj da onda idi kući.
Dakle, da se uđe u lik, što se kaže, da tako? Da ide u lik. Da zgrabiš lik za gušu, što je rekao Zoki Radmilović. Lik za gušu. Dragi gledali se, gledate mi sve ekskluzivne vesti. Naš voditelj izašao na trenutak, znate. Imamo telefon, otvoren za vaše pozive. Možete samo da mi kažete boju kose i očiju i datu kada ste rođeni, ja ću vam tačno reći šta će vas očekivati u sledećoj godini. Ima li nešto ružno što vam se dogodilo u vašoj glumačkoj karijeri? Pa ne, stvarno ne bih umela da mislim, ima tih loših dana, ali ne, gluma je, hvala joj, stvarno, mislim, moj posao, da kažem, gluma mi je ono sve dala. Šta je najlepše u glumi? Pa najlepše je to što to voliš, što si to od uvek voleo, što si stalno željan toga da glumiš. Možda, valjda, će na kraju, izgleda da će to biti posljednje što će me napustiti u životu, jer polako te napušta želja za ovim, želja za onim, želja za... Ipak sa godinama odustaješ od nekih želja u životu, mislim, i strasti, da kažem, nekih strasti. Izgleda da je ta strast posljednja koja će te ostaviti. Znate, gospodine, na primjer, kada sam se ja udavala za moga Sergija, koji je bio mlađi od mene 15 godina. Ja sam tako glasno plakala, sam došla na drugarstvo, sam ja stala na prozoru, ja sam kroz prozor vikala ovako, gorim, ljudi, gorim! Gorim, ljudi, izgore! A kada su vatrogasci pitali šta gori, gospođice, ja sam rekla, ja gorim, gospodo vatrogasci, ja gorim od ljubavi, gorim, izgoreću. Sestro! Momenak! A požar od ljubavi ne može da ugasi ni jedna vatrogasna ekipa. Nema tih vatrogasaca ni vatrogasnih kola. Sestro! Momenak! Čovek izgori od ljubavi, onda su to pekotine trećeg stepena. Plače, Ana, plače, pa ga plače, gledaj tetku. Znaš šta mi je rekao šef vatrogasaca kad je vidio će od mene ostati samo žaka pepla? Rekao je, kaže, gospođice, zašto vas ne ugasi mladoženja? Ako se me ženi, verovatno je poneo aparat za gašenje. Sestro! Tvoj sin Stefan nastavio je tvojim putem. Režira, radi, vidim sa uspehom, je li to na mamu? Moj sin Stefan je super, on je reditelj, radi koliko može da se radi, koliko je mladima uopšte ovde omogućeno da rade, jer mladi su u najvećoj katastrofi i na njih niko ih ne šiša ni za šta. I to je isto jedna boja ovog režima i ovog vremena u kome živimo. Dakle, to je jedan najstrašniji moment, ne govorim samo o poslu u kome se nalazi moj sin, nego u svim poslovima mladi su poniženi, pljunuti, odgurnuti i ne postoje. Dakle, vreme je strašno za njih i to je svaka onog momenta kada ovo društvo pokaže da ima, da misli na mlade, onda to će biti simptom da ovo društvo ozdravljuje, ozdravljenja. Jer svaka nacija koja je zdrava, ona prvenstveno misli na mlade ljude, a ne na grobove i na prošlost i tako dalje, kojima se ovo društvo još uvek i isključivo bavi. Hvala. Antologija glume Bardovi teatra, Jelisaveta Seka Sablić. U životopis zavirivao Nebojša Glišić, uz obilje, kao što videste, pozorišnih i drugih dokumenata.